Niko pouzdano ne zna zašto se u Golubincima ritualni običaj oči katoličkog uskrsa naziva mačkare, a ne maškare. Ali svi znamo da će za mačkare u Golubincima biti snega. Tako je bilo protekle 3 godine, tako je i ove 4. godine. Mačkare su počele u Golubincima u subotu izborom najlepše maske u fiskulturnoj sali osnovne škole. Maskimbal su otvorili kao svake godine muzikom tamburaši Hrvatskog kulturnog prosvetnog društva Tomislav, a rečio predsednik društva Vlatko Ćačić. Evo ponovo veliki spektakl u Golubincima, ova naša manifestacija, ali koja zavređuje veliku pažnju jer ima najdužu tradiciju u Golubincima u opštini i u opštini Stara Pazova, a i u široj regiji. Tako da ova naša manifestacija koju mi organizujemo na svoj način, evo, zadržavamo ove naše običaje i pokušavamo da prenesemo našim mladima, koji su naši, a nama su naši stari ostavili nam manje. Nadamo se da, evo, opet smo se nekako zgusnuli, da ćemo verovatno sledeće godine dobiti veću salu gde možemo lepo da sednemo. Ključ Golubinaca u dane mačkara iz ruku predsednika Saveta mesne zajednice Staniša Opačića dobila Jelena Žanić. U konkurenciji 13 maski najviše aplauza su izmamili najmlađi, bebe koje su jedva prohodale, prerušene jedna u boksera, druga u pandu, zatim su se na bini smenjivali Crvenkapa, Ciganka Pevačica, Porodica Štrumfova, Klovnovi i Cvetne vile, Kauboji, Aladinov Ćilim, Selo Štrumfova, Veseli Klovnovi, a zatim su izašli i 3 najuspešnije maske. Porodica Kremenko, Veliki i mali dinosaurusi u kompoziciji Park iz doba Jure i Karneval iz Portpele. Za najljepšu masku petočlanin žiri na čelu sa Andrijom Dokozom proglasio je Park iz doba Jure, koji je osmislila učiteljica Anica Ćačić. 2 nedelje smo ih spremali, ali naravno nisam ja sama, tu je bila čitava ekipa, nekoliko mojih prijateljica, moja mama, muž i tako, trebalo je to sve prvo konstrukciju izvariti, pa posle napraviti ovako verno dinosauruse i tako, veliki je posao bio. Velike su lutke, u stvari velike su maske, čini mi se da imaju skoro 4 metra kako sam na sceni videla. Moj sin je pre nekoliko godina, pošto on već 10 godina učestvuje na maskembalu, i onda je on zaključio da jedino ako se napravi neka velika maska to može dobro da prođe. I onda je rekao jednom, uvek smo dobijali neko 3., 4. mesto i tako, i on je rekao, mama, dogodine da napravimo nešto veliko, da osvojimo prvu nagradu. I sad mi se trudimo tako, svake godine pravimo velike, pa sad dobro, nekad bude drugo, nekad 3. mesto, evo sad ove godine 1. mesto. Sponzor prve nagrade osmodnevnog letovanja u tribunu je bračni par Mara i Nikola Mijatović. Drugu nagradu, pumpu za vodu polja apoteke Agrar, dobila je porodica Kremenko, u stvari porodica Markuš. Ko je pravi ovo sve? Svi zajedno. I komšiluk. Dobro. Dobro, pa i komšiluk učestvuje. Da. Koliko je trebalo pravljanje kola pre svega? Pa boga mi, jedno mesec dana je to da. Bilo rada, sušenja, farbanja. Odmah posle nove godine smo krenuli sad. A čija je ideja da ovako nastupite? Pa moja ideja, njena realizacija povrća. Kao i obično. Prošle godine 1. a ove godine 3. bile su devojke prerušene u venecijanske gospođice. Matea Samardžija i Anita Kovačević. Maska se zvala Karneval iz Portpele, a važan učesnik je bio mali dobošar Stefan Kovačević. Kako se ti zoveš? Stefan. Koliko imaš godina? 4. Dinamičan nastup ove grupe bio je prava najava za karneval za koji se ove maske prave. Izboru najlepše maske u Golubincima prisustvovao je predsednik opštine Đorđe Radinović. Naravno, veoma lepo, zaista večeras bilo puno ljudi. Golubinačke mačkare su već postale brend kako Golubinac, tako i opštine Stara Pazova. I nadam se da će sve više ljudi, kako iz naših mesta i okruženja, tako i šire posećati Golubince u ove dane kada su mačkare. Pre svega jako lepo, mnoge nas vraća u detinjstvo, pamte se običaj i zaista veoma lepo.
Pored predsednika Radinovića, na izboru najlepše maske kao posebni gosti bili su pomoćnik predsednika Goran Savić, direktor direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević, zatim podsekretar za obrazovanje nacionalne manjine u pokrajinskoj vladi Mate Groznica, golubinački katolički sveštenik Vjekoslav Lulić i drugi. U programu su, pored tamburaša, učestvovali i poznati golubinčani, glumaca matere Milan Mića Dudić i svestrani Stevan Vidović Brica. U nedelju ni sneg ni hladnoća nisu omeli karneval. Centrom golubinaca prodefilovali su, osim ovogodišnjih, i neke maske sa ranijih karnevala. Bilo je tu malih i velikih indijanaca, japanki, lavića, ježeva, upadljive su bile velike maske žirafe i slona, muskitari. I ove godine je specijalno vozilo na biciklistički pogon sa kazanom za rakiju privuklo je mnogo posetilaca. Kao i uvek, kuvano vino i čaj delili su se i učesnicima i gostima, a karneval u Golubincima ove godine je privukao i nekolicinu Staropazovčana, ali i Beograđana. Posle defilea na Bini ispred katoličke crkve, Vlatko Ćačić je predstavio i pozdravio goste iz Hrvatskog nacionalnog veća, a posebno konzula Republike Hrvatske u Subotici, Dragana Đurića, koji je o mačkarama rekao. Na veliki način je i odrednica identiteta Hrvata koji žive ovdje u Vojvodini, u zajednici, u toj jednoj magičnoj multinacionalnoj sredini. Svakako treba zahvaliti predstavnicima lokalne vlasti koje podupiru i svojom osobnom nazočnošću ovu manifestaciju koju ima tradiciju. Publici su zatim predstavljene sve maske koje su učestvovale u karnevalskoj povorci, a manifestaciju su zatvorili tamburaši Hrvatskog kulturnog prosvetnog društva Tomislav, onako kako su i otvorili, pesmom Golubinačke mačkare.